Danas pravimo mekane, lepe rebre sa krompira. Evo, seckamo krompir u ove komadići. Stavljamo malo so na njega. Eto sa luka, belog luka. I počinjemo sa lavor list, stavlja se unutra. I sad ruzmarin stavim između krompira, da ne bi baš bilo ruzmeri pačeta na krompir ili na meso, ali kad dodaješ vodu, on ti napravi kao čaj. I baš bude lepo ukusno ukus posle. I sada ćemo da stavljamo beli luk puder, crni biber, izrendanih, beli biber, još crnog biber već izrendano, crveni paprika, vigetu, ja sam ti otprilike 2 kašike vigete stavila, i ulje. To lepo izmasiraš unutra, ostavljaš ga preko noći ako možeš, ako ne možeš odmah bez problema, baš je lepi ukus. I opet na drugu stranu bijeli luk, bibera, beli bibera, crvena paprika, kašiku vegetu i ulje. Sada stavljam kašiku meda. On ti će napraviti da ti bude meso mekan i da ti ne bude previše slan. I dodajemo vode da pokrije krompira. Pokrijamo u aluminijum i stavljamo na 220 do 230 stepeni za otprilike sat i pol vremena. I pola vreme pokriješ, pola vreme skineš. Nemoj da ti fali vode i možeš barbecue sos da staviš 10 minuta pre nego što izvadiš.